I ono što je jako važno da narod shvati, to je da niko od tih ljudi koji sad hoće, oni svi hoće mandate, zašto hoće mandate, što traže posao. Vidite, nekoliko mladih momaka, mlađih od mene, pametnih ljudi, je opisalo zbog čega oni, mislim da je to i Parović ovaj govorio, mislim da je i Srđan Nogo govorio, mislim da je to i ovaj Šarović nešto o tome govorio, i ovi iz Ujedinjenih naroda Srbije. Mnogi su sad na to vrlo senzibilni i lepo to opisuju, lepo da ja ne ponavljam ono što su oni opisali, izlazne, takozvane izlazne strategije. Ja se s njima potpuno slažem, iako ne znam šta su, gde su bili do sad i kako su se oni koprcali, ali ono što sad, naravno Branko Dragaš i svi ovi koji govore o tom besmislu izlaženja na izbore, pa onda narod kaže, a šta onda? Onda oni njima daju izlazne strategije. Te izlazne strategije su dobre. Mislim da su to dobro opisali, među sobom se svi ne slažu, ali po meni sve što su rekli jeste u stvari komplementarno. Ne isključuje jedno drugo, mogu svi da se slože i da se sve njihove izlazne strategije simultano odrade, prihvate. To ću da kažem, nema tu sukoba. Ako logički razmišljate, i ovo što jedan kaže i drugi, treći, sve izvodivo. I čak u jedinici vremena je sve izvodivo. Ovo sam htjela da vam kažem. Ti ljudi koji sada idu da dobiju mandate, a svi idu da dobiju mandate, dogovor je sa strancima koliko ovaj će svakome dati. Oni ljudi idu da se zaposle. Oni idu da dobiju posao. To su ljudi koji ne znaju ništa drugo da rade. To je jasno ko dan. Kad pogledate njihove biografije, šta bi oni mogli drugo da rade? Jesu oni nešto do sad radili? Većina nije ništa radila. Gotovo je ono vreme kad je u politiku hteo da uđe neki Bakić, koji je bio fantastičan graditelj, arhitekta, pokojni je sad, govorim o ovom što je odlično pričao o Beogradu, koga sam potpuno podržavala, jer sam vrlo dobro razumem, moj otac je bio iz tog sveta, šta je čovjek pričao. Nema više takvih ljudi, taj je gradio po celoj Africi, nema takvih ljudi. On je ušao u političke vode na osnovu jednog velikog dosijeja urađenih stvari. Ima profesora nekadašnjih koji su, pa mi smo čak i u onim nesrećnim godinama prevrata 2000-te imali dva doktora nauka. Bez obzira što smo mi posle videli da su i oni bili naivni, da su politički uradili kako ne treba, ali imali smo ljude koji su imali neku raniju biografiju, ajde tako da se izrazimo. Sad imate, znači oni su nešto ranije radili, imali su neko delo, neki rad, jedan je bio profesor, drugi je bio ovo, treći je bio konstruktor, četvrti u redu, nešto su radili. Neki poljoprivrednik, neki znali su šta je bilo njihovo delo, pa na osnovu toga ulaze u politiku. Sada imate balavce, sad ja decu volim, imam ih i koliko hoćete i studenta i oni mene vole, znači kad kažem balavci ne govorim uopšte pežorativno, ali sada namerno hoću da kažem poentu. Jer mladi ljudi su fenomenalni, ali onaj koji ne zna ništa, ja ga zovem balavac. A onaj koji zna, kaže mladi, ugledni, pametni.